Odlično. Dođi da te poljubim u guzu. Odlično. Čestitam, srećen. Ovo je riba, bre. Ne znao išta, klošar. Budala. Ovo je, bre, pička. Da. A nije ni ona za kuća. Prava loto devojka. Ali bolja od one sta. Ali ja ne stojim. Bumbar. Da se ne lažemo, bolja od one sto puta. Ali za to kad je tiče dovati napisa. Po dogovor. Ti pljačkaš banaka. Da, Bog oca, ustaču i ko Bosna. Šta je to? Kad povučemo po liniju dobre robe. Kad se uda. Menjačnice. Ne jedno. Mak se priča to sreće.